Buhujemo žvake da nam se ne snositi na 5 metara. Tuširamo se dva put dnevno. Sve samo da uđete u sakristi da potpišete. Jesmo malo sloni tom ražem alkoholu, ali to je u Hrvata tako. Ako si ga napravio, šta će s njim? Šta će ga bacit malo? Ja došao jednom kući i moja žena meni kaže, opet si pira, kaj nisam. Ma kaj jesi, ja kaj nisam. Nikad ne smiješ priznat. Sve da te uvati da piješ, ti kažeš nije degustira. Kaže ona, jesi i povratio si kod kapije. Ja kažem, nisam. Kaže ona, jesi, nemoj lagat, poznam ja naše rezance. Onoga trenutka, kada vi potpišete, znate da će ja ti reći još grozene. Nisa to istina. To je, nemojte se praviti sa djevojka kao šta vi to ne radite, ajde molim. Znači, budemo otvoreni do kraja. Znači, kad potpišete vi, mi iz vlastitih svatova odemo, pa se i vratimo na tu domu. I što kažemo od nas vrata? Od Požege i Županje. Sve to pohara, nema niti pohara. Bude dobro s Požege, od Požege i Županje. I da si me uvikla na lana.